Razmjena iskustava i mišljenja od velikog je značaja za svakog đaka. Tu mogućnost pružuje Erasmus Plus program koji mnoge škole i njihovi učenici imaju prilike da koriste. Ekonomska škola iz Pirota jedina je srednja škola iz Srbije koja je učestvovala u projektu digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost koji je organizovan u Gabrovu u Bugarskoj. To je projekat mladih iz oblasti K1 programa Erasmus i program K1 su u stvari projekti mobilnosti zarad učenja i sticanja novih veština. U okviru te ključne oblasti K1 postoji oblast K105 iz koje je baš naš projekat, a to je mobilnost mladih. Erasmus Plus je nekakav prozor u Evropu, prozor u svet i veoma se ceni učešće bilo koje škole i ustanove u tim projektima. Tako da, kažem, evo na kraju sam ja zadovoljan, sve je prošlo u redu, učenici su prezadovoljni, čuli smo se sa organizatorima, oni su prezadovoljni. Tokom boravka u Bugarskoj, đaci su učestvovali u različitim aktivnostima za razvoj digitalnih veština i poboljšanje pismenosti, unapređenje timskog rada, komunikacijskih veština. Promovisane su i međukulturne komunikacije i jednakost. U ovaj projekat su, osim učenika Pirotske ekonomske škole, uključeni i mladi iz Turske, Ukrajine, Bugarske i Severne Makedonije. U proteklih 10 dana sam bio učesnik jednog projekta Erasmus Plus. To je bio projekat koji je govorio o tome o mladima i njihovim digitalnim sposobnostima, ali mogu reći da je glavni cilj projekta bio da pravimo velika prijateljstva koje ruše granice naših zemalja. Mislim da je to veoma značajno za nas da razmenimo mišljenja koje mi imamo iz Srbije i iz ostalih zemalja i sad imam više razumevanja za neke stvari za koje pre nisam imala, na primjer. Ovo je drugi projekat u sklopu ovog programa koji realizuju profesori i učenici Pirotske ekonomske škole. Škola se također prijavila za učešće u još dva projekta u okviru Erasmus Plus programa. Povratak tradicionalnoj kuhinji kao podrška imunološkom sistemu. To je projekat iz oblasti K226, partnerstva za spremnost za digitalno obrazovanje. Nosioc ovog projekta je univerzitet iz Çanakkale iz Turske, a učenici projekta su, koji je namenjen samo profesorima, su Ekonomska škola Pirot, taj univerzitet iz Turske i fakultet iz Stare Zagore iz Bugarske. I drugi projekat, gde smo malo izašli iz okvira i Srbije i Balkana, nosioc projekta je Nacionalna agencija, pardon, Korporativno društvo za rad i zapošljavanje sa Korzike Republika Francuska, preko Nacionalne agencije Erasmus Plus iz Francuske, naziv projekta Nove vještine zaposlenih za rast e-trgovine u izolovanim i ruralnim područjima. Ideja ovog projekta u potpunosti je prilagođena današnjoj situaciji i načinu življenja i poslovanja, kaže Ćirić.